Ćao svima, danas kao što sam rekao radimo reakciju na Anu Zavić, Budi ono što jesi. To je jedna od najraspevanijih pesama, ja ne znam kako sam došao do ove reakcije, ali eto, fanovi su mi preporučili. Tako da, zapisao sam sve, pre nego što uopšte počnemo, želim da vas uputim, da postavite like, subscribe, zvonce i da uživate. Znači, Ana, Budi ono što jesi, 4K rezolucija, pa ko ima turizu može i da gleda preko njega. Pa hajde da počnemo. Evo vidite kako se ona budi sa telefonom, pored nje. Znači, kadrovi, napred, 10, muzika je okej, 10, čekaj samo da stišemo u stvar, idemo dalje. Intro 10, napred. Šta ispod skriva, svima uvek celu sebe da, i onda kada najviše je strah, drži ljubav što nikad nije sebi znala da da. E sad, za njenu kosu da je pohvalim, čizme sam video, izgled, sad ću da napiš. Pa isto desetka, moglo se proći kao i najbolja od svih reakcija koje ćemo ocenjeti, koji će se pamtiti po unucima. Idemo dalje. Čekaj, pa ja ću malo. Pošto je o pendingu, ona je zaista jaka, ali ja je za ono što ja si, a svet nek se menja. Budi ono što ja si, a svet nek se menja. Budi ono što ja si, a svet nek se menja. Budi ono što ja si, a svet nek se menja. Njemu srušio se celi svet, a onda u njoj našao je lek. Ono ljubav što nikad nije montaže je isto u redu. Pokaži svima glasno reci. To vam unapred znači kaže montaže i sada stala je okej. Obaveštenje, izvinjam se. E sad, tu se sreli i vidite šta je sad bilo. Evo, prijateljstvo, to je najvažnije. Da se ne zastoje da vidite. Izgleda da je to taktički kraj. Sad ćemo na kratku pauzu, pa zatim ćemo da izračunamo tu ocenu, da li će da ispadne desetka možda i, ili možda i bolje od ostalih. Evo me opet, znači sve je u redu, izgleda da nemam izbora nego da pišem 8 puta 10. 80 delimo sa 8, to je svaka čast ljudi, Ana dobija desetku na ovu reakciju, tako da obavezno gledajte ovaj video, ako niste subscribeujte se na kanal za obaveštenje, vidimo se u novom klipu, čao.